od početka školske 2020/21. godine u našoj matičnoj školi izdvojenim odeljenjima urađeno je mnogo toga. Ja bih ono najvažnije sada naveo šta je urađeno, odnosno za olakšanje obrazovnog vaspitnog procesa u našim školama. Jeste da je počelo online, počelo sa grupom, B grupom i verovatno će se to, ne verovatno, već sigurno stabilizovati tokom sledeće školske godine. Evo ovako, učestvovali smo u projektu informaciono-komunikacione infrastrukture za ustanove obrazovanja, koje je raspisalo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, vrednosti negde oko 2 miliona dinara i tu smo prošli. Izvođači radova jeste Telekom Srbije. E sad, ime konkursa se zove Povezane škole, gde je jedan deo škola u Srbiji između sebe povezan i taj projekat je zaživeo u celoj Srbiji, a sad ću vam detaljno objasniti o čemu se to radi. Rađeno je u matičnoj školi u Titelu, znači radili smo na izgradnji bežične lokalne računarske mreže, gde je pored žične mreže odrađena i bežična mreža koja čini 15 rutera u našem objektu, uključujući fiskulturnu salu. Jedan ruter u svakom momentu može istovremeno da primi, odnosno da pruži uslugu 200 korisnika, znači u isto vreme može oko 3000 đaka, odnosno nastavnika, ljudi koji borave u školi, da se bez problema nakači na tu našu mrežu i da nastava se odvija bez problema. Pošto je projekat bio vezan za matičnu školu, ja sam išao dalje, razgovarao sam sa ljudima iz MTS-a, tako da smo projekt jedan za drugim projektom radili i za gornju školu, radili smo i za Lok, odradili smo i za Vilovo i odradili smo i za Gardinovce. S tim što smo u ovim izdvojenim odeljenjima uveli i kablovsku TV mrežu, odnosno Iris koju daje Telekom školama, tako da deca na terenu nisu zapostavljena, tako da i oni to imaju. Zatim, konkurisali smo kod Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, za usavršavanje nastavnika, gde smo prošli po našem projektu, vrednost projekta je negde oko 100.000 dinara, gde će se obučiti oko 40 nastavnika, znači to je otprilike polovine nastavnika. Prošle godine smo takođe prošli po tom projektu gde se prva polovina nastavnika obučila. Teme biraju nastavnici koje je priznalo Ministarstvo prosvete i koje znače nastavnicima u ovim vremenima. Zatim za adaptaciju, sanaciju i rekonstrukciju toaleta u školama izdvojenih odeljenja gornje škole Vilova i Gardinovaca. Takođe je tu jedan velik projekat odrađen, 1.670.000 smo dobili za adaptaciju toaleta i to će biti u narednom periodu, to je pre par dana stiglo obaveštenje, što je sjajno, koliko smo tražili, toliko smo i dobili, tako da će se poboljšati i uslovi što se tiče i đaka u tim odeljenjima. Ovaj projekat, kao što znate, je odrađen za ovu matičnu školu, vrednost projekta je bila 6 miliona dinara, lokalna samouprava je u tome učestvovala, razgovarali smo, trajalo je dugo, prošlo je, Kancelarija za javna ulaganja Republike Srbije odobrila, mi smo prvi na spisku, vrednost izvođenja radova je 420 miliona, međutim zbog dinara, zbog celokupne situacije, ovi radovi su odloženi do daljnjeg, znači nisu obustavljeni, projekat je i dalje validan i očekujemo samo da nam jave kad će početi sa radom, kako se ne bi remetila nastava, radit će se deo po deo, znači u segmentima, jer preko leta neće moći sve to da se završi. Zatim, konkurisali smo za nameštaj u izdvojenom odeljenju u Loku, koji je zaista bio u najlošijem stanju, i tu smo dobili preko 2000 eura, takođe od Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, i tamo smo zamenili isto deo PVC stolarije, i nameštaja za đake. Radit ćemo sada na rekonstrukciji i adaptaciji fasade, pošto je još to ostalo u Loku. Terene za decu, da li školsku, vanškolsku, iz vrtića, sve smo odradili da se deca zabavljaju u Gardinovcima. Odradili smo osvetljenje gde će moći i noću da se održavaju sportske manifestacije u našoj školi. Ogradili smo školu. Što se tiče Gardinovaca, prošle godine je vrednost radova u školi u Gardinovcima na adaptaciji i sanaciji zgrade bila 4 miliona i to je odrađeno.
Napominjem da svaka učionica u svakom našem objektu ima i projektor, ima da li laptop ili stabilni računar i pristup internetu, tako da deca bez problema u svakom momentu, odnosno i nastavnicima je olakšano predavanje koje sad to prati. MTS sam napomenuo, takmičenja su krenula sportska, školska. Ovde je pre nekih mjesec dana održano prvenstvo Vojvodine u karateu, gde je bilo zaista, zaista puno učesnika. Karate Savez Srbije je to podržao, kao i Sportski savez opštine Titel i Vojvodine. Bilo je, sve je odrađeno u skladu sa pandemijskim merama, publike nije bilo, gledali su, znači, s polja koje je mogao da vidi, deca su se takmičila u sali, svaka učionica je imala svoje takmičare posebno i sve je odrađeno na najvišem nivou. Napominjem da u celoj ovoj priči, naravno, bez lokalne samouprave ne bi bilo ništa. Imamo podršku i lokalne samouprave, ali naravno i Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje i Ministarstva prosvete u svakom slučaju. Najveću podršku što se tiče naših odeljenja pruža nam Ministarstvo prosvete. Moram da napomenem i zahvalim im na tome. Znate da je broj dece svake godine sve manji, ali baš zbog ovo kako sam pričao za, na ovaj sistem povezane škole i mreže škola koje se stvaraju, mi ćemo se boriti svake godine za našu decu i za očuvanje odeljenja, tako da priče koje idu da će se gasiti neke škole, to uopšte nije tačno, jer kao što vidite svuda podjednako ulažemo svake godine, tako da deci ni nastavnicima neće manjkati ni što se tiče učila, a ni što se tiče uslova u kojima rade.